drago mi je da vidim da ljudi u tim nekim kriznim situacijama ne samo da ne gube duh, nego baš pronalaze način da podignu i moral i sebi i svojim kolegama. Htio da vam se zahvalim i direktor i ja na tom što su ljudi tako snažni da izdrže neko vreme koje nije lako, a da pokažu da, naravno, život ide dalje i da smo mi tu na usluzi građanima i da se borimo za njih. Tako da, eto, mi smo pre svega htjeli, ja sam htio to da vam kažem, čujem možda od vas malo kako vama to izgledalo. Iskreno, ja nisam očekivala da će ispasti ovako, moja je bila samo napolovljeno. To je bio jedan mali gest koji u to vrijeme koje smo bili, to je vrijeme vanredno stanje, nekome znači više nego što. Pa dobro, Tamara je skromna, to je jedan od osobina naših jednako mladih kolega. Eto, mi smo doneli jednu sitnicu, da ne bude, da vratimo. Ovo je jedna lepa torta, da se zasladite sa kolegama, danas da bude jedan lep dan i u tom smislu. Evo, u Loznici danas nema problema, nema ništa, direktor, ja smo zadovoljni i eto, to je sitnica za bavljanje.